Pa meni je najvažniji utisak da je država konačno ovaj problem stavila kao jedan od najvažnijih problema u ovom trenutku u zemlji, što zaista i jeste. I bez uključivanja države i bez snažnih finansijskih podsticaja za rađanje, čini mi se da nema povećanja nataliteta. Mi smo u Pirotu pratili broj novorođenih beba u zadnjih nekoliko godina. Mi smo zaustavili pad nataliteta, ali to je daleko od naših poželjne situacije, od naše ciljane situacije da porast i rast nataliteta bude kontinuiran. Ova podrška nam naravno znači dosta, zato što ćemo zajedno sa sredstvima iz lokalnog budžeta potpuno rekonstruisati jedan veoma važan objekat, odnosno vrtić Prvomajski Cvet. Povećat ćemo broj obuhvata dece, eliminisat ćemo liste čekanja i mi činimo sve da i kroz kvalitet naše dečije i socijalne službe i kroz kvalitet porodilišta i kroz kvalitet rada u vrtićima se deca osjećaju lepo, zdravo, bezbedno, rekonstruišemo škole, ali to očigledno još uvek nije dovoljno da natalitet počne da raste.